Šta je sine ovo? Zeka. Onda odu dalje, vide lava, sine, šta je? Zeka. I na kraju mu pokažu foku. A šta je ovo? Vodeni zeka. To neko upalno pluće, no šta ti? Tuberkuloza. Tuberkuloza. Pa smo ispali pače pluće. Nisi još ovo je. To ne mora da i ostane pada. Pa ne može da ispalim sigurno. Što si je gledala X Factor. Što je devojka došla sa polutusnom maramica, tako. I razvajala. Šta je ovo? Zeka. Hoćeš paliti to? Sam ne cijelim. Ne znam ako su ovo više na penicilinu. Vidim, znaš lekcije. Pa naravno. Sutra idem da se tetoviram i posle toga kod zubara, tako da sutra će da mi izbodu. Ne treba više ništa. Što ti to vidiš? Odliču krila i ljubičicu. Bela krila. Pa crno. Ne može bela da hoće. Ne znam, ovdje su žene 3 umrla, znaš? I ode prva i kaže, Sveti Petar, koliko si puta prevažila muža? Kaže, 15 puta. Onda je ti kaže, ali ti crna krila. Što? Biti crni anđel. Druga kaže, prevažila sam muža 5 puta. Evo ti plava krila. Što kaže, plavi anđel. I ova treća, koliko si puta prevažila muža? Pa kaže, nijednom, evo ti bela krila. Biću beli anđel, ne nego guska. Ne, krila su mi onako. A i baka mi je vrlo, pa da se ljubica mi je ljubičica, ali mnogo je vrlo cveća. Ljubičica i crna krila. Ali ne može bela krila na kožu. Bela moja ne može na kožu uopšte. Mislim, idemo unutra tema što je Vučića na vremenu isto tema. Koji lik je? Isto to je Vučića. Moram. A nekaj sam imala nešto Vučiću pesmu. Da, ono plavo. A nisam imala. Co sam vidio? Ti rekao da ne mešaš cigare. Nemoj mešati cigarete, samo kaštaš. Pa nisam, tražila sam koju ću. A ovo mi je valjao 17. godine kašta. Rekli su mi, ili ovo se kašta ili ne osam. Pa da je Ne si neko pridavi, ne nisi kašta, znaš? Ostala sam bez kašta. Kako pridavi može da se pali kašta? Mislim da nema šansa s tim. Bila je 6 mjeseca. Sve. Ali nići ću paku stigla na koju. Opušim koju cigaru i kuću. Šta? Koji je Rus bio? A da, crvena kosa. Daš? Nema više. Još koliko? Mnogo.